ja uzeo kopat, a meni rekla, kaže, Enise, nemoj nikad odustajati. Šta god ti kažu, ti samo radi. Ima indikacija, kaže, što gluplije, to bolje. Za glumu, boga mi. Nemoj se prepametan. Ti samo, kaže, ja stvarno kopam. Ja vidim, kaže meni, a dobro, kako ćeš ti sad kopat ako, ne znam, puca snajper? Ja kažem, pa ja legnem onda kopam. Kažem, pa lezi kopaj. Ja mogu se skinuti onu jaknu, imao, oznojio se sav. Kažem, hajde, i ja se skinuo, ja kopam ono, sad dole kopam. A on ustao ovako, izlazim. Gdje ćete vi, profesore? Kažem, šta te briga, ti kopaj. Kojem dobu. Kunem vam se. 20 minuta sam ja kopao. Jer ja ne znam je li on mene gleda. Kopam ja, brate moj, ja sam oženio. Kotam ja fakulteta.